Evo nas u Vršcu na Buvljaku. Došli smo da pazarimo kod Kineza. Evo. Lepo je ovdje, stvarno. Živjeti na ovom kraju, malo je tu vlaga, to jeste, ali jebi ga. Ali nema pacovi 2 kile. Nema pacovi 2 kile. Na ovakvom jednom marketu smo kupili našu ono masku. Ja, evo ima i srpska zastava. Gdje si? Tu sad zbog futbola. Pa ne znam. Ja mislim da je to srpska zastava. Evo su ove dve što su se ljubile dok smo mi silazili. Verovatno. Možda. Ili ne. Poznat ću se tu. Da. Upoznat ću se. E, idemo, a? Devojčice. Znači, i da ne sme, mi smemo da vozimo bicikle. Pa. Pošto smo mi iz Izbišta. I mi vozimo. Pazite, molim vas, na pešačka. Pešačka zona. Sada prati dobro. Sada moramo da pružimo. Prati me dobro. E, idem ja u tržni centar. A? Zašto bre, što bi silazili? Ja baš volim da se vozim na biciklu. Evo, kuca mala. Kuć, kuć. Doći ćemo do snimaka, sve ćemo lepo da zabeležimo. Rent a bike. Znači, mi smo iznajmili bicikli i vozimo se. Zato nas svi gledaju. I čude se, o Bože, kakvi sirevi. Či, vozimo se. Svi se smeškaju, svi su opušteni. Zato što je danas bila plata. Koji je danas zato? Ne znam. Pa sa kog sprata? Pa ne znam, bilo je mnogo visoko. Da. Ima svega. Prljavo kose. Znači noš kose. Da, evo crkva Svetog Marka. Pa to se te prste da poželi zemlje. To je ovdje ovaj, legenda Ninderba. De? Ajde. Su devojke koje sede, razmišljaju. I gospođa koja telefonira za džabe. Beton do betona. Evo. E, vidiš tu gdje taj čovjek u prilogu? Da. Sad staneš ti, pomisliš jednu lepu žajicu. Vidiš gori, okreni ga tri puta. Tri puta. Jedan, dva, tri. Vidiš te maleni gori. Sada ćemo okrenuti prsten i pomisliti želju. A, radi se o prstenu gore. Evo ovo. Čekaj, prvo da pomislim želju, brate, sestro. Brate, sestro. Koliko ih ima? Koliko ih ima? Jel imaš tamo jednu želju ili više? Pa jedno, ajde. Ana Rumtrin. Odmah si pohlep, ti bi odmah. Ajde. Tri puta. Da. Evo, tu piše. Prilikom... Evo, ima 40 figura. 19 metara visoko. Mira, to odmah su me nisam da što treba čeći. Evo ga. Sada to Kirchhoff gan sve, gaj, što je se? U rumu mora tran. Muš ma ne tran. Ma muš ne. Da sad je se abad mi abad, da se da si kosmiš. Evo ona priča tako. E. Jeste, jeste u... Ano, čovjek kaže to je istina. On kaže nije to vera, to je istina. Veru, ne veru. Pa ja se, kad sam došla ovdje pre 10 godina, beše to pre nekih stotinu godina kada sam ja ovdje došla. Šta ste radili vi ovdje? Pa ništa. Išla sam u školicu i učila sam jezik. Koji sam sobstveno, ovaj, nakon školice isto izgleda. Dobro se lažete.
Ništa, dođi ću ja sutra još jednu želju. Ove, svaki dan je. Svaki dan ću da dođem ovdje i da pomislim po jednu želju. Po jednu željicu. Da ga pitam je, jel tu samo jedan taj prsten ili ima više, da ga pitam? Ja znam. Nemoj da ga pitaš. To je taj prsten pravi. Ja ću ga pitam.